Zasigurno je znači ključ odbrane gazdinske jedinice u našem brzom delovanju i brzoj organizaciji. Organizacija je bila takva da slobodno mogu da kažem da je možda i najbolja u istoriji Srbije šume. A da bi svima bilo jasnije o kakvoj organizaciji se radilo, morat ću da vam pročitam inicijalnu Viber poruku koordinatora Bratislava Dikića koja je upućena 24.8. Samo izvoli. Poštovani direktori Šumskog gazdinstva Leskovac, Šumskog gazdinstva Vranje, Šumskog gazdinstva Kuršumlija i Boljevac. Odredite revirnog inženjera koji je prošao obuku za gašenje šumskih požara, koji će biti odgovoran za ovaj zadatak. Pozovite odmah i izvršite pripremu maksimalnog broja ljudi zaposlenih za gašenje šumskih požara u ŠG Pirot. Birajte zaposlene koji imaju iskustva sa gašenjem šumskih požara. Birajte mlađe zaposlene koji mogu da izdrže napore boravka u šumi i ako imate nekoga koji je prošao sanitetsku obuku, obezbedite im suvi obrok za najmanje jedan dan boravka na terenu. Angažovani naši zaposleni moraju da zaduže po naprtnjaču i po mlatilicu za gašenje šumskog požara. Svako od vas mora da pošalje po jednu cisternu gazela, jedno teretno vozilo i najmanje jedno terensko. U terenska vozila birajte teretno vozilo koje može da se kreće šumskim putevima, ubaciti rezervare za vodu sa što više kapaciteta, sačiniti spisak zaposlenih sa upisanim brojevima telefona. Potrebno je da vaši zaposleni stignu u ŠG Pirot u 4.00, dakle u 4 ujutru. Prilikom dolaska da se poštuje zakon o bezbednosti saobraćaja, brzina kretanja i rastojanje između vozila. Tako da, ta poruka je, da kažem, inicijator svega i od tog trenutka počinje, da kažem, prava borba naših zaposlenih protiv te vatre. To je kada stiglo? 24. Bravo. Dakle, mi smo od sutrašnjeg dana, od 3 ujutru, ja sam dočekao, dakle, radnike Srbije šume iz šumskog gazdinstva Vranje, Leskovac, Kuršumlija, Boljevac i Niš. Napravili smo, da kažem, takozvanu sednicu kriznog štaba ili radni sastanak, izvršili organizaciju i oko 6 ujutru smo krenuli na teren. Bravo. Od tog dana svakodnevno je na terenu bilo prisutno više stotina radnika Srbije šume. Moram da napomenem da smo radili danonoćno, dakle 24 sata smo imali radnike Srbije šume na terenu. Na terenu je bilo prisutno i više desetina građevinskih mašina, više desetina kamiona, cisterni, teretnih vozila, terenskih vozila, tako da maksimalno ozbiljno, kao što vidite, smo shvatili celokupnu situaciju.